Trećina gradskih vodovoda u Srbiji ima zdravstveno neispravnu vodu za piće. U čak 15 mesta u Srbiji voda je 100% neispravna. Kako teški metali dospevaju u vodovod i da li je hlor opasan? Ima li Srbija dovoljno vode? Saznajte kakvu vodu pijemo. Novi RTS Lab. Četvrtak u 10 na Drugom.